Welcome to Streamstar, good gamester. Mora dođe sledeći Zemljaković. Dobro, čekaj stani, ovde sam, čekaj stani, ovde sam. Mali igrače, pa do toga se puno čeka. Pa dobro, španska partija, pa dobro. Doći igrači, starajmo, doći, doći, ima dana. Ima dana! Čekaj stani, tu se idem D4, može D4, dobro. Šta sad, dobro, pojedem, pojedem. Čekaj stani, H3, spračujemo ovde. Vidi, ovo, oće F5, ili SG5. E5, čuštem E5, prijatelju. Pojedeš, pojede, pojede, visi tu, visi. Čekaj, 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 čekaj. Ovoj prijatelj ide ovde. Ovoj prijatelj ide ovde, ovoj prijatelj ide ovde. I onda će E5 da visi ovde, dobro? Čekaj, stani, ovo ide ovde. Čekaj, stani, ovo ide ovde, ovo ide ovde. Čekaj, stani, prijatelj, ovo ide ovde, koliko se razumem. I ovo ide ovde. Sad ide na E5. Ne daš mi E5 da ćuštem prijatelja. Dobro, ja hoću B4. Hoću prijatelju B4. Ovo će da bude lepo. Ovo će da bude lepa, jako san, a ima i stan. Prijatelju, ćuštem E5, pojedeš, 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 pojedeš na E5, nikom ništa. Ako pojedem i ćuštem E5, opet nikom ništa. Opet, prijatelju, nikom ništa. Vidi ovu poziciju, sunce ti poljubim. Vidi ovu, čekaj, stani ovdje, dobro. On meni je došao, kao, gde si idem, neće moj dobri, dobro, reče, kako si, šta radiš, nemate da svratiš. Prijatelju, čekaj, stani ovdje, ću da zagrbim mnogo brzo. Pazi šta ti deki kaže, prijatelju, tu, tu, finta telom vamo, tu, tu, pojedem, pojedeš, i E5, pojedeš, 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 celo tablo da zamenimo. Prijatelju, to mogu da igram ili ne mogu, što ne mogu? Čekaj, stani, ovde sam, hoću ovde, gde si zemljače, hoću tu. I E5, sad već E5 mora da prođe, sad već E5 prolazi, sad već, prijatelju, E5 mora da prođe. Sad će E5 da prođe, vrlo brzo, kad ćuštem E5, visit ću ti ovde, dobro? Dođi kod deki, ja vidi ovo, lovac radi, top radi, top radi, sve figure rade. Sunce ti poljubim, Dejane, i nikom ništa, brate, i nikom ništa. E, moj Dejane, tako se kaže, nikom ništa. Pazi, kad ćuštem E5, što da ne ćuštem E5? Prijatelji, što da ne ćuštem E5? Vidi ovo, sunce ti poljubim, vidi ovo, sunce ti poljubim. Pojedem ovde, prijatelji, pojedem ovde, pojedem ovde, pojedem ovde, i nikom ništa. Prijatelju, pojedem i nikom ništa. Čekaj, stani da razvučem, pitao, dobro, Dejan je sigurno neka protiv GM-a? Ne znam, možda, ne znam, stvarno ne znam, možda. Stvarno ne znam, izvini, stvarno ne znam. Možda sam igrao protiv čoveka, možda, stvarno ne znam. Igrao sam toliko partije da stvarno ne znam protiv koga jesam igrao, protiv koga nisam igrao. Čekaj, stani ovde, sad ću da pojedem ovde, SC5. Pojedem ovde, prijatelju, SC5. Ne daš mi da pojedem ovde. Dobro, pojedem ovde, SC5. Prijatelju, SC5, prolazi tu i ovde. Uf, će da puca ovde, mnogo brzo će da puca. Čekaj, stani, prijatelju, ovde povde, dobro? Bilo je mnogo partijica. Pa iskreno ti kažu, deki, bilo je baš mnogo partije. Visiš tu, prijatelju. Visiš tu, prijatelju. Vidi ovo, vidi ovu poziciju, sunce ti, prijateljsko. Ja nemam ništa, brate. Vidi ovu poziciju, gde čovek bolje da se uvatio za trofalnu žicu nego za šah. Joj, da je tu bar da se prve. Ove pozicije nikad nisam znao. Ove pozicije, prijatelju, prebacivke preko ibarske, pretim topke 7 i SF5. Prijatelju, previdao sam ovog, sam previdao džabe, brate. Previdao sam džabe, e, moj Dejane, nisam obratio pažnju. Pa top je 7, Dejane i SF5. Top je 7, Dejane i SF5, bacio džubre. E, moj Dejane, top je 7 i SF5. Čekaj, stani, prijatelju, pojedem ovog prvo za početak, pa da se dogovorimo. Prijatelju, ovo ću da pojedem za početak. Sad ti igraš, dobro? Džo Leo je došao kao 10 meč. Prijatelju, ti svirnem ovdje jednog Mirka, Svirka i Slavka, pa da se i dalje dogovorimo. I ju tu damu stavim, a će da puca ovde, prijatelj, ako sklonim topa, ime da bude lepo. Pretim top H7, top G8, dame G7-at. Kontrola leta, gde si zemljače da reče, kako si, šta radiš? Nema te da se vratiš! U, sve su lepe, brate. I kad izgubim i kad dobijem, uvek je good games, ali sve su lepe. Pazi šta ti deki kaže, brate. Lepa je kosana, ima i stan. Tako je, prijatelju moji, naravno hoću remaši, naravno hoću remaši. Dođi kod Ekija, zemljače, dobro, vidimo šta će ti igraš. Hoću ti prijatelju špansku partiju, dobro, varijanta 4 skakača, dobro. Gde si zemljače, dobro reče, nemate da se vratiš. Čekaj, stani da se vratim, čekaj, stani prijatelju da se vratim, dobro. Dobro, tu pojedem, pojedem. Rock and roll za koji ti savjet. Rolovano, zemljače, i to veliko rolovano, pojedem ovde. A što da ne pojedem? Vidi ovo poziciju, vrati mene. Čekaj, stani, imam topa 5 i prebacivke. Dobro, imam topa 5 i prebacivke. I su sve lepe, pa sve su lepe. Sve su lepe.
Pazi da ti deki kaže, sve su lepe. Pojede ovdje, pojede ovdje, puče mi pešak. Nisam obratio pažnju, moram pojedem ovdje. Ako pojede, pojedem. Ako pojede, pojedem i top 8, top 8. Da se zgrčim nekako. Dobro, tu i top, tu i drži vodu dok majstori odu. I top ovdje i drži vodu dok majstori odu. Nikad bolje nisam stavio, iskreno. Iskreno, nikad bolje nisam stavio. Vidi poziciju, otvorena H, otvorena G linije. Pazi da ti deki kaže, nikad bolje nisam stavio. Iskreno, deki da ti kaže, nikad bolje nisam stavio. Da bude lepa sunce ti bolje mi. Prijatelj, će ovo da bude mnogo lepa ili neće da bude lepa? Čekaj, kako da ga vodim na more ovdje? Kako Zemljakovića da odvedem na more? Čekaj, stani prijatelj, visiš ovdje u nekim pozicijama. Visiš ovdje, također prijatelj u nekim pozicijama. Vidi ovo, nikad bolje nisam stajao. Uzmi Dejane stolicu i sedi Dejane. Čekaj, stani prijatelj, žena sam. Prijatelj, pojedem ovdje, tu visi ovdje. Osto da ne pojedem ovdje. Visiš ovdje. Visiš ovdje, prijatelju, poješću i ovog, ako mi dođe. Šta kaže malo nema grinja? Ni! Kako se smijemo i malo nema grinja? Sad ćemo, prijatelju, vrlo brzo da saznamo kako se smijemo i malo nema grinja. Čekaj, stani, drži vodu dok majstori odvoje. Sad pretim top H3. Da, pojede, tri podbranjeno, dobro? 2, 4, 5. Ima i toga, znači, prijatelju, ima i toga. Prijatelju, čekaj, stani, mogu da nekako da držim vodu. Hajde, razvuci pitu. Hoću top H3, prijatelju. Dobro, ne daš mi? Dobro, pitao sam, izvini. Top H3, GH3, nikom ništa. Čekaj. Ovo ne sam da ti dam. Ovo mi je dobar ovdje, sunce ti poljebim. Ovo mi je dobar ovdje da bi ti njega dao SG4. A što ne smijem SG4. Dajma G3. Nikom ništa. Nikom ništa. Nemam gdje posle sa magarinjem. Hajde saznamo gdje ćeš ti. Hoću tu da pojedem. I visiš ovdje. Hoću, prijatelju, tu da pojedem i visiš ovdje. Dobro? Kako se smije moj maleni magarinje? Nije, moj maleni magarinje! Utekteriši tamo moj maleni magarinje, u sunce da mu podijem magarinje sto. Znači, visim ovdje, ovo se neće završiti, Remijem, pađi šta ti deki kaže, ova se partija neće završiti sa Remijem. Igra dobro, sunce da mu podijem, kako da vodim na more ovdje? Nikad bolje nisam stavio, nemam ništa, eto. Pazi, nikad bolje nisam stavio, ali nemam ništa. Top G5. Dobro, moram da pojedem, izvini prijatelju, moram da pojedem. I drži vodu dok majstori odu. Nesr3, top H3, GH3, dama H3. Visi ovdje, visi tu. Visi tu, cela tabla visi, sunce ti poljebim. Cela tabla visi, ako skloni top H3, GH3, dama H3. Ali ne može da prođe, što da ne prođe. Čekaj, stani F6, opet top H3, D9. Čekaj, stani, opet je to, top H3, GH3, dama H3, pomeri se, nemam ništa, sunce ti poljubim, nemam ništa. Top H3, GH3, dama G3, nikom ništa, sunce ti poljubim. Čekaj, stani, da promenimo neko drvo, prijatelja, vidite. Samer je došao, kao, gdje su te neče? Poštovanje, kako si, šta radiš? Čekaj, stani, hoću tu da promenimo neko drvo, prijatelja. Prijatelj, daj samo da promenimo neko drvo, molim te. Ovdje igra dobro čovjek, moram da priznam, igra dobro čovjek, čuljak je. Nećeš, prijatelje, da menjamo damise. Čekaj, stani, sto, prijatelje, nećeš da menjamo damise. Tu visi tu, moji Dejane, visi tu. Laki Topalović je došao kao, gdje si, Zemljače, dobroveče? Pa nisam vidio, brate, mene, nisam vidio, čekaj, stani, nemo sviram dole nekog. Mirka, Svirka i Slavka, moram da držim vodu. Čekaj, stani, prijatelje, moram da držim vodu. Daj da promenimo neko drvo, prijatelju, treba mi za novine. Prijatelju. Pa daj da promenimo neko drvo, visiš ovdje, prijatelj. Ide maleni taksista. Taksi! Zovi taksi! Zovi taksi, sunce ti poljubim, zovi taksi! Sunce ti poljubim, zovi taksi, Dejane! Zovi taksi, Dejane! Prijatelju, će taksista da radi ovdje, prijatelju? Prijatelju, da te pitam je nešto iskreno, hoće taksi da radi ovdje? Je li, prijatelju? Čekaj, stani, da priđemo ovdje, dobro, gdje si zemljač? Sad ti naša dođeš. Čekaj, stani, u problemu sam ovdje, čekaj, stani. Prijatelju, vidiš da će da me vodi na more. Ovo može, prijatelju, da bude mnogo brz. Vidiš, prijatelju, ovo može da bude mnogo brz, da ti deki kaže. Ovo može da bude mnogo brz u nekim pozicijama. A što tako, Dejane, dama D4, dama B2? E, moji Dejane. Čekaj, stani, drži vodu dok majstori odu. Kako da ga isfintiram nekako negde? Kako isfintirati čoveka pre podne? Kako, polako si nalko?
kako dobiti partiju šah, šah tu pa D3 mostu. Dobro, šah ti je, nisam vidio, čekaj stani prijatelju, šah ti je prijatelju, čekaj stani prijatelju, da izađem na vrat. Čekaj prijatelju, samo da izađem na vrata pa da se dogovorimo, nemaš da je šah da daš prijatelju. Prijatelju, nemaš da je šah da daš, to je bitna stvar. Dep, ovde sam ću, dip! Kako da ga svintiram, suncem upaljivim, kako da ga svintiram, suncem upaljivim, damica! Če da izađe dama prijatelju, će prijatelju dama da izađe ovde. Kako ti prijatelju sprečavaš damu, treba mi za novine. Kako ti prijatelju sprečavaš damu, treba mi za novine. De, sad ću vati za tekvu. Prijatelju, ovde sam, prijatelju, prijatelju, ovde sam. Dami se, good game, doktor Kikiriki, koka, mo, kukici, tako dalje, došao, gde sam, znači, good game, dođi kod Dekija, Milisa, je došao, gde sam, znači, čekaj, stani španske partije, dobro, sad si našao da sviraš, ju, šta je ovo, pa sve su lepe, prijatelj, sve su lepe, čekaj, stani, vidiš da zemlja hoće da mi uzme magarinja, čekaj, stani, hoće da mi uzme magarinja, dobro, drži vodu. Čekaj, stani, prebacivke tu pa tu je, je li prijatelju, može padnu prebacivke tu pa tu, prijatelju, prebacivke, prijatelju, prebacivke tu pa tu, nekim pozicijama, dobro, ovde sam, dobro, pojedem jednom, prijatelju, pojedem jednom, tu svirem jednom Mirka, prijatelju, mogu da ti svirem jednom Mirka, dobro, višiš ovde, dobro, sad je našo da uzimam magarinje, sad si, vidi, ja pričam, ne vredi pričati, good game, baći tu kanto, prijatelju, prijatelju moj, može remaš, prijatelju, good game, testera, da inače, testeris, čekaj, stani ovde, dobro. Good game, sir, opet isto, hoćeš opet isto, može. Čekaj, stani ovde, drži vodu dok majstori odu. Čekaj, stani, prijatelju. Čekaj, kako beš, ajde ovaj ovde. I od, otvorimo liniju. Čekaj, stani, prijatelju, ovaj ovde. SD4 možda, tako što da ne pojedem. Izvini, prijatelju, što da ne pojedem. Vidi ovo šta čovjek igra, sunce ti poljevim. Vidi šta čovjek igra, dobro? Ispade kraljev gambit, sunce ti poljevim. Ma, rock'n'roll za kući savjet. Komšije će da me biju zbog preglasnog rock'n'rolla. Znači, veliko rolovano, prijatelju, pa da se dogovorimo. Izvini, prijatelju, veliko rolovano. Jo, će da puca ovde. Prijatelju, mnogo brzo će da zagrmi kad ćuštem H5. Dobro? Nosi me, vodi me, ne pitam kuda. Joj, vidi pozicije. Prijatelju, vodit ću te na more i ćuštem F3, G4, zapali tamo Deni, baci tu džubre. Hoćeš mi da šah? Pa daj mi jedan šah. Jedan šah može daš, prijatelju. Prijatelju, jedan šah može daš, odako. Jedan šah imaš pravo da daš, a gde ćeš drugi da daš, to mi treba za novine. Jedan možda daš, a gde ćeš drugi, pretim tu, može ti uzem damu. Prijatelju, pretim ovdje da ti uzem damu. Pretim ovde, prijatelju, da tu uzem damu. Dobro, ja bi ovde bio beli. Lice sa potrice, traži se. A što se traži? Izvini, što se traži? Sad baci to kanto, prijatelju. Prijatelju, baci to kanto. Good game, sir. Tvrdo, prijatelju, tvrdo. Sad ti igraš. Opet visiš tu. Losteri. Navali narode na lostere. Prodajemo patofne. Nove lampe za store, lepa zemljače, sve su lepe. Good game, sare, good game, čekaj stani, Čučinjević klikovi. Tako te ludo volim, ali reči dve, prijatelju, može remaš? Naravno da ćeš remaš, prijatelju, što da ne igraš remaš? Što, prijatelju, da ne igraš remaš? Dođi kod Dekija, Stanke, je došao kada, gde se zemljač? Dobro, francuska obrana, ovo je posebno lepo, pa sve su lepe. Nema ispade ni miši iz ruke posle ove prve partije. Pa dobro, šta ti kažem, dobro? Čekaj, stani da vidimo, prijatelju, ćeš duđeš u Hikaru na Kamura stijele. Ili, prijatelju, ćeš duđeš u Hikaru na Kamura stijele. Dođi mi zemljače, a što da ne dođe? Ajde, prijatelju, promenimo celo tablo, ako se slaži, dođemo završicu. Ajde, prijatelju, da promenimo. Kako beše ide, sunce ti pojedem. Čekaj, stani da se pomerim prvo za početak. Naravno, pojedem, da promenimo celo tablo. Može. A neće da promeniš celo tablo? Pa dobro, ne mraš. Pratim G5, prijatelju, vodit ću te na more, ako mi dozvoliš G5, dobro, i ovaj ide ovde, i ovaj ide ovde, i ovaj ide ovde, i šta sad? Vidi ovo, brate mi, vidi šta čovjek odigra, sunce ti poljevi. E, moj prijatelju, vodit ću te na more, tu prijatelju ćeš da me napadneš. Šta da, kako da ga vodim na more ovde, sunce ima prijateljsko, kako da ga vodim na more ovde?
vodit ću te na more. Tu prijatelju, dobro stojiš, pazi da ti kaže deki, dobro stojiš, da ti kaže deki, iskreno dobro stojiš. Čekaj, stane, ću možda depa da ćuš nam. Vidi ovo, uzem mi pijunca. Vidi ovo, nisam vidio da mi visi pijunac. Vidi ovo, nisam vidio da mi visi pijunac, moj Dejane. Moj Dejane, nisam vidio da ti. Nisam vidio da mi visi pijunac. Nisam vidio da mi visi pijunac, sunce ti pijunac. Nisam vidio, priznajem, iskreno nisam vidio da mi visi pijunac. I sad mi se raspala pozicija. I sad mi se raspala pozicija. Moj Dejane, moj Dejane. Moj Dejane, i dobi me čovjek, lako me dobi čovjek. Lako me dobi čovjek, ne obraćam pažnju da mi visi pijunac. Moj Dejane. Čekaj, što mi drži vodu. G5. Ako Jule zna, odigraće G5, dobro? Dobro, sad ti igraš. Dobro, vidim kako će prođeš, prijatelj. Treba mi za nami, vidim kako će prođeš. Vrti levo, vrti desno, gde si zemljač? Gde si, moj dobri zemljač? Dobro, ovde sam. Ovde sam. Remi, prijatelj. Prijatelj, remi. Prijatelj, remi. Prijatelj, remi. Treba se dobiješ partiju. Remizira si, prijatelj, remi, remi. Remi, remi, dobro? Remi, remi, eti. Znači, pogrešio sam, priznam, pogrešio sam, treba da me vodi na more. Može, remaš, good game, sir? Naravno, prijatelj, može, eti. Rudnjak je došao, kao, gde si rudnjak, sunce ti poljubim? 200 poteza, eti. 200 poteza, pa sve su partije, prijatelju, po 200 poteza, i to minimum 200 poteza, eti. Prijatelju, sve partije su po 200 poteza minimum, dobro, drži vodu. Gde si, zemljač, evo, radim. Gde mogu da budem u rudniku, prijatelju? Prijatelju, gde mogu da budem nego u rudniku? Ajde ti tamo, ja vamo. Igra isti sistem, čovjek igra, vidi ovo, eti. Igra čovjek, čudak, isti sistem igra. Čekaj, stani da držim vodu i dama D7, dobro? Čekaj, stani, ću ti mi žrtvoj ovdje. Čekaj, stani, ću za mene da mi žrtvoj. A, žrtvoj, stani, briga, nek mi nosiš po crveni. Prijatelju, ti je žrtvoj, nek mi nosiš po crveni, dobro? Dobro, i stanem tu, topa mi jednaka pozicija. Prijatelju, stanem ovde, topa mi jednaka pozicija, dobro? U rudnjaku. U rudniku, zemljače, u rudniku, prijatelj, u rudniku, opet radičko dragstore, u rudniku, zemljače, u rudniku, gde si, deki, u rudniku, prijatelj, u rudniku, šta da radim, opet radiš, brate, pa radim, starajem, gde si, evo, zemljače, radim, evo, zemljače, radim, pa gde mogu ja da budem, da radim, gde si, samo ti zezam, evo, starajmo se, uvijek, good game, stari, starajmo se dalje, eto. Šta je ovo, prijatelju? Prijatelju, šta je ovo, sunce ti, prijateljsko, visiš ovde. Visiš ovde. Prijatelju, pojedem ovde, pojedem ovde. Prijatelju, pojedem ovde, pojedem ovde. Dobro? Nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, tobom ću svuda. Prijatelju, ću sada pojedem, pa ti dokaži mi da si šarmantan, dokaži mi da si galantan. A što da ti dokažem? Vidi ovo, brate mili, tu, šah, tu, tu. Čekaj, bre, stani, prijatelju, ja promenim neko drvo, eti. A u, već smo na 2-2, eti. Već smo, dok obrću se repa, ti samo budi lepa, ne vidi se dno mog dubokog džepa, je. Moj Dejane, tako se kaže. Dok obrću se repa, ti samo budi lepa, ne vidi se dno. Čekaj, stani, vidimo šta će ovaj Zemljaković ovde. Dama D5, šah, tu i pojede ovde. Znači, taj te zanima, prijatelju, taj te zanima. Kako da ga vodim na more ovde, sunce mu zemaljsko. Čekaj, stani, prijatelju. A što da ne priđem? Visiš ovde, prijatelju. A što, prijatelju, da ne priđem? A što, prijatelju, da ne priđem još jednom? I što sad, ako se vratiš ovde, stanem ovde. Stanem ovde, prijatelju. Dobro? Tu, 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 neko te zove! Vidi ovo, brati mili. Ovo se definitivno neće završiti remin. Pa što ti deki kaže, pa da se šalim, zezam. Ali čovjek mi ne da diše, mi ne da visim ovde. Tu, čukaj, stani, prijatelju, valjda me nećeš matirati. Valjda me, prijatelju, nećeš matirati. Nadam se da nećeš me matirati. Nadam se, rekao sam, nadam se. Dobro, drži vodu i sad na LH4, nemaš LH4, pojedem džaba. Dođi kod Ekija, uljene paprike, čuti. Gde si zemljač? Tako je, prijatelj, ja pričam da nemaš dama H4, pričam, ali ne vredi pričati, vrati. Ja, prijatelju, pričam da nemaš dama LH4, good game, sir, good game, može nemaš? Može nemaš, prijatelju, tako je, prijatelju, 100 partije da odigramo. Sunce ti, prijateljsko, može samo 100 partije. Hajde, promenimo malo, vrati. Hajde, prijatelju, da promenimo malo, što se kaže. Ajde, prijatelji, da promenimo malo, da vidimo kako igraš neke pozicije. Dobro, ovde sam. Čekaj, stani, ovde sam. I šta sad? Sad ću vati za tiku. Ne, ne, ovo ide ovde, koliko se ja razumem. Prijatelju, koliko se ja razumem, ovo ide ovde. I ovo ide ovde, ali tako, tako je, dobro? I šta sad?
isplati kralj, prijatelj, isplati kralj, dobro, teremo se dalje. Šta 100, dajmo 200, šta 200, dajmo 300, dajmo 500, isplati kralj, dobro. Pojedem, prijatelj. Prijatelj, pusti da pojedeš, da bi mi otvorio F liniju, to možda pojedeš odmah. Prijatelju, pojedi ti i otvori mi F liniju, molim te. Tako mi ludo trebaš, ali reči dve, vodit ću te na more, čekaj, stani ovde, dobro. Uporan čovjek, pa dobro, ima pravo čovjek, digra 200 poteza, prepodne, tako je, prijatelj, otvori F liniju. Nemoj da laješ, sunce ti poljubim, nemoj da laješ, čekaj, stani ovde, pa ovde, dobro. Ponudimo remiju, nema remija, prijatelj, na para se spremiju. ST7 DNA, i čušneš D5 DNA, e, moj DNA. Opet SC7, L6, opet skakak C7, vidiš da ne je tvrdo, prijatelju, tvrdo. Čukaj, stani prebacivke, tu i ovde visiš, dobro? I da vidimo sad će ti igraš, prijatelju. Ćuti, kupit ću ti bela kola i u njima sveta pola. Tri kuće velike, veće od Amerike. Deki, šta radiš kuće tu? Pa ništa, brate, laje kuće G6. Čekaj, stani SF6, prijatelju, čekaj, stani prvo SF6. Čekaj, stani, prijatelju, prvo SF6. Čekaj, ovde sam, hoću da pucam ovde, dobro, neki ne vidimo ni početni brak i slova na ovom rasporedu, pa ne znam šta ti kažem, brati, vidiš da sam u problemu, prijatelju, iskreno ti kažem, malo sam u problemu, prijatelju, malo po malo ti mi uze srce i sve ostalo, čekaj, stani, da pojedem ovog, to je loš, da pojedem ovog, evo pojedeš ovog, jel pala plafonjerka večera svijeti, pa ne može, gladanje, brati, gladanje, mali je gladan. Čekaj, stani, vidiš da ovog, moram da vodim na more, osvirko jedan odavde, to je sigurno, prijatelj. E sada, kako nastaviti dalje? Dobro, ajde, B4, B5 možda, sa idejom L2 da pojedem ovde, da visi ovde, dobro? Dođi ko Dekija, neće ti Deki ništa. Uvijek, kako lepa, sunce ti poljubim, pa sve su lepe. Prijatelju, pa sve su lepe, prijatelju, hoću tu možda. Možda, rekao sam možda. Vidi ovu poziciju, sunce ti podijem, čekaj, stani tu i ovde, dobro, daj kjeru kosku da glođe, pa ne, moramo da nahranimo kuće, čekaj, stani ovde, vidi poziciju, pretim tu da pojedem, visi tu, prijatelju, visiš ko lustero radnji, au, brate, kakva pozicija, ovo može vidite samo kod mene na kanalu, rade sve figure, lovac radi, top radi, magarinjo radi, damaranj. Prijatelju moj, H4, boćeš da baciš top, prijatelju, vrlo brzo u kantu, dobro, good game, sir, top, dama, top. Gde ćeš prijatelj, znam, treba mi za novine. Novine, tu stani. Pojede, vidiš šta sam previdio. Pa DNA, pa dokle da vam dajem više, moj DNA, dokle da vam dajem više. Pretim tu da pojedem i tu da pojedem. Pojedem ovde, pojedeš i pojedem ovde. I kraj partije, good game. Pa DNA, good game, sad, good game. Baci kjeru rolovano, molim, šta ti kažeš, prijatelju, baci kjeru rolovano, good game, sir, good game, good game.